Jel sredno? Jeste. E, to, snimaj, snimaj. Gledaj me tu, da vidiš. To, i munješ tokolovac. I u petograbljivicu, opasnu. Evo, nalazimo se u Bečiće. Evo, gledaj, šta je munja. Munja, tokolovac. Op, i na more hvata. Opasne ribe, gledaj ga, majstor je majstor. Gledaj. A, bravo, munju. Evo da se vidi da je to munja štukolovac. Ovaj ga. Gledaj majstora. Koji lovi. Halo. Majstore. Dođi Maksole. Da se vidi, tu je moj kolega. Nema gde ovo. To je samo da. Da se vidi tu. Evo i da se vidi. Veruj, ne veruj. Ali upecali smo ga na orku. Orku šera. Silikonca. Da budemo odkačim, čovječ. A, sad zakačim, dobro. Eto. Sad je da odkačim. Da se ide orka. Uviš, to se zakačim. Sad operim. Orko se vidi. Bravo. Još da pokažem munja na što je hvatio. Na glavu 5 grama i orka šed silikonac. Silver. Eto. Na istom dugo pritisne. Pozdrav od munjištu kolovca tamo. Ovdje. Tako.